Zdravo svima, moje ime je Ivana. Danas je 22. februar 2014. godina i želim da vam opišem, da vam prepričam moje iskustvo sa jednim eksperimentom koji sam počela 1. februara. Eksperiment je trebao da traje mesec dana, međutim ja sam nestrpljiva, trajaće mesec dana, ali ja sam nestrpljiva pa sam ga snimila danas jer se već vide efekti, odnosno uspešan je. Prvo sam gledala, nisam ja eksperiment izmislila, već sam gledala snimak eksperimenta sličnog, to jest tako reći istog, koji je uradio Japanac Masaru Emoto i link sa njegovim snimkom njegovog eksperimenta će devojka koja montira sad i snima ovaj filmić da postavi negde ovde oko mene, može i preko mog lica, svejedno, pa ćete videti. Dakle, 1. februara sam uzela 2 čaše, Masaru Emoto je uzeo 3. Ja iz mojih ličnih nekih razloga nisam uzela 3, reći ću vam kojih, već sam uzela 2. Napunila sam ih vodom i sipala sam u tu vodu pirinač. Ali tako da on bude potopljen u vodu. Voda je išla iznad. E sada, on je uzeo 3. On je jednom pirinaču govorio svaki dan hvala ti, volim te, odnosno on mu je govorio samo hvala ti. Drugom pirinaču je govorio idiote, trećem pirinaču je govorio, treći pirinač je ignorisao, to ćete vidjeti na snimku. Ja sam uzela 2, jednom sam govorila hvala ti, volim te i neki put nisam na glas govorila, ali sam imala taj osjećaj, tu nameru, taj odnos prema toj čaši. Drugi pirinač sam ignorisala. Treći nisam uzela. Iz tog razloga što sam se osjećala nelagodno da govorim bilo čemu idiote. Mesec dana, bez obzira što je to pirinač, znači i čaša i voda. Ja sam tako ja govori to, tako nisam mogla. Posle 5 dana, znači 5. februara, se desilo nešto što sam ja 6. ujutru primetila. Pirinač koji je voljen je počeo, desilo se to vrenje i miris koji to vrenje prouzrokuje, koji je prijatan. I pirinač je bio onako natopljen vodom, bio je punačak, onako nabubreo je, sjajan, beo i bili su onaj mehurići koji izlaze iz čaše, jako je lepo izgledao. Drugi pirinač je bio ispošćen, onako malo kao osušen, kao da je bio, ne znam, puno na suncu, mislim lupam, ali onako potpuno je kao suv, da je bio oštre, su mu ivice bile. I tu sam već primetila razliku, oduševila sam se. Nakon 22 dana pirinač izgledaju ovako. Pirinač koji je voljen izgleda ovako, pirinač koji je ignorisan je buđav. Naravno ne skroz, jer eksperiment treba da traje mesec dana i nakon nekog vremena, možda mesec dana, ne znam, odnosno 8 do 10 dana će biti potpuno buđav. Ova žuta korica na voljenom pirinaču, znači vidite jednu žutu kao skramicu, koricu koja se desila poslednjih nedelju dana i to je bio onaj dodatak na eksperimentu koji je bio neočekivan zato što sam ja imala nekih svojih ličnih par turbulentnih dana, da tako kažem, znači neku svoju ličnu loših par dana sam imala koje sam prevazišla i tada se to pojavilo, što znači da je to, bez obzira što sam ja njemu govorila hvala ti, volim te, on je upio moju energiju, odnosno moje emocionalno stanje i to se vidi kroz ovo, inače to tada bio je potpuno beo i gore, bio je onako, i sada miriše onako na malo kiselastije mlekom, kao isto miriše dok ovaj drugi smrdi potpuno, mislim buđav je. Poenta eksperimenta, mislim da je svima jasna. Ne znam odakle bih počela da objašnjavam, ali pretpostavljam da ni ne treba da objašnjavam. Znači, ono što mislimo, osjećamo, govorimo, utiče na čašu sa vodom i pirinačem ispred nas. Možete misliti kako utiče na nas i kako utiče na osobu sa kojom imamo kontakt i kako utiče najpre na decu. S obzirom da su deca najveći upijači, odnosno najmanje otpore imaju, isto kao i pirinač i vode koji nemaju nikakav otpor, oni upijaju sve, kompletnu atmosferu, mislim. Odnosno moje emocionalno stanje, moju nameru. Zato, ne znam, neću nikakve savete da izgovaram. Poenta je jasna i ima ona čuvena rečenica iz filma What the bleep do we know, koja kaže ukoliko to može da učini, ukoliko to može da deluje tako na vodu, kako može da deluje na tebe? To je to. To je zapravo zakon koji postoji u našim životima, kako hteli mi to da priznamo ili ne. Znači, to je nešto što postoji. Mi smo svi povezani, mi smo svi jedno u izvornom smislu. I, mislim, to ste verovatno već 1000 puta čuli, uopšte neću da potenciram, ali
to je nešto što mi ne koristimo dovoljno, nemamo benefita od toga, odnosno ne koristimo za svoju dobrobit dovoljno, jer mislimo da smo razvojeni, da smo pojedinci koji smo razvojeni i mislimo da ukoliko o nekom nešto loše mislimo, da smo realni. Zapravo mi smo ti koji imamo loše misli. I na vodu i celokupnu tečnost na našem organizmu utiču te naše loše misli, kao što se i ovde desilo. Mislim, to je samo jedna od implikacija. Ima ih 1000 sami. Zaključite. Da, moj savjet je da probate u kući svoje, zato što potpuno menja percepciju. Znači, drugo je kad se gleda link, čak i ovo što mene vidite, drugo je. Različito je u odnosu na ono kada sami u svojoj kuhinji gledate promenu na pirinču. Znači, ja sam skakala od sreće, fenomenalno, potpuno drugačije razmišljam, mislim, provereno je sve, istina je. Eto tako, hvala.